Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Glavni stav. Moje današnje gošće je Višnja Davidović, mogu reći muzičarka, gitara, vokal. Može. Ono što je interesantno je da Višnja svira na brodu, odnosno na kruzerima, pa ovom prilikom sam želeo malo da je pitam za njena iskustva, a ona je bila raspoložena da to podeli sa nama. Višnja, dobrodošla na kanal Glavni stav. Hvala lepo, bolje te našla. A mene interesuje kako je došlo do toga da se ti uputiš na brod. To je malo onako i avantura, treba imati možda i hrabrosti. Pa jeste da, avantura, može tako da se nazove. Nekako je bilo, išlo je prirodnim nekim tokom, iako ja nisam nikad planirala sad posebno da idem na brodove, kao što je to znam da je bio možda san nekim mojim kolegama. Ja sam ovde u Novom Sadu studirala i svirala sam u jednom ženskom bendu i svirala sam nekim akustičnim varijantama i prosto, bilo je tu jako puno svirki, dešavalo se da imamo tako neke veće koncerte gde ljudi mogu da nas možda i primete i da prate naš rad. I neke kolege su me zvale nekoliko puta za te neke brodske varijante i ja sam tada bila nekako u fazonu, a imam ja fakultet da završim, tu imam taj svoj bend, nekako smo tu gledali neku perspektivu sa time. I kada se to desilo, da li treći ili četvrti put da me je neko pozvao, nekako se namestio baš pravi tajming. Jer trebala mi je neka promjena veća u životu i neke stvari ovde nisu baš funkcionisale kako treba. Osjećala sam potrebu da odem i najbolja je bila ponuda od svih prethodnih što se tiče, pošto postoje različite opcije kako otići, kako otići na brod i u koje varijanti. I prosto, tada sam već bila nazirao se kraj treće godine, jer sam uglavnom čistila u junu ispite i kao ajde da probam preko leta, zašto da ne. Pa jedan ugovor pa ćemo vidjeti dalje šta će da se desi. I tako evo me, tri godine posle još uvek. A koliko je bio taj prvi ugovor? Da li je to bilo dugo? Da li si se možda plašila? Hoće to vreme biti to? Nisam se toliko plašila vremena, zato što je, to je samo dva meseca. Što se tiče ove naše, naša priča je tako, preko te kompanije za koju mi radimo. Uglavnom je dva meseca ugovor i kada je sve u redu i kada je taj neki uspostavljen tempo, onda je dva meseca smo ovde, dva meseca na brodu i tako u krug. Ili dva puta godišnje, sve zavisi. I tada mi je bilo ok, mislim dva meseca, ja sam svakako navikla da budem i odvojena od kuće i sve, a avanturista sam ovako po prirodi, da. Strelac. I Da li se razlikuje mnogo inače od posla muzičara? Mislim, muzičari su navikli mnogo i da putuju, ima li neke velike razlike? Pa jeste, da. Zato što nije sve samo u tom putovanju. Prvo što su destinacije, kako da kažem, ok, ovde što putujemo i tu po nekom regionu i sve. Kada sviramo, mislim čak i kada sam sada ovde, više sviramo tako po Vojvodini, idemo svugde se vozimo i svugde nas zovu, što mi je jako drago. A tamo je nekako sve veliko i negde si daleko od kuće na drugim kontinentima i taj deo putovanja je stvarno uzbudljiv. Ali se uveliko razlikuje način rada nego što je to ovde. To me interesuje. Ja sam primetio, izvinite što te prekidam, ja sam primetio da tu nije samo muzika, da je to više od muzike, da ste kostimirani, da možda ima malo i glume. Da, da, da. Koliko se na tome insistira i koliko je to zapravo važno za uspeh jednog benda koji se bavim takvim poslom kao vi? Pa scenski nastup je dosta bitan, možda čak i bitniji u nekim momentima. Od te neke, kako da kažem, standardne svirke. To se podrazumeva se da si dobar muzičar, da znaš šta radiš, da svako zna svoj posao kako treba, a onda je to nešto što te izdvaja, taj neki scenski nastup, neka energija, kako ste, kako da kažem, kostimirani, prosto imamo te tematske večeri, onda to mora da bude stalno kao neki show. A druga stvar je što mi tamo nije samo da sviramo, nego i živimo. Prosto živimo taj život, živimo sa drugom posadom, živimo sa tim gostima koji su tamo, moramo da znamo kako treba da se ponašamo, da prezentujemo sebe i bend i ceo svoj department. Tako da je to dosta,
kako da kažem, to je ono što se razlikuje od onog rada, da. Jer ti kad si kod kuće, ti si da, odradio svirku i dođeš kući i ti si svoj čovjek, kako da kažem, odeš u svoj stan, kuću ili šta već, a ovdje se nekako moraš stalno da paziš kako se ponašaš, da se uklapaš u pravila kompanije, što je sasvim, što nije sad nešto pretjerano zahtjevno, ali nekim ljudima zna da bude. I to vraćanje, ne vratiš se kući, vratiš se u svoju malu kabinicu koja je tako mala i koju deliš sa nekim i prosto, kako da kažem, nije za svakoga, ima dosta i pozitivnih i negativnih stvari, ali je na svakome pojedincu da odmeri da li, šta će da prevagne. Da. To sam zapravo htio da te pitam kako izgleda taj život, ali u velikoj meri si mi već i rekla. Šta je to što jedan pojedinac treba da ima da bi se snašao u svojoj toj priči? Mislim na muzičar koji se odluči da krene u takvu neku avanturu kao i ti. Pa treba dosta strpljenja i mogućnosti da se prilagodiš na neke nove okolnosti. Znači, mora da bude baš onako saradnički tip ličnosti. Da. Baš to. A teško je naći ljude i često se nailazi na ljude koji nisu prosto timski igrači ili, kako da kažem, odnos prema poslu je malo diskutabilan. Ne govorim za ovo sada, nego generalno sam se susretala i na kopnu i na brodu u raznim nekim drugim sferama. Prosto treba vremenom naučiš i da proceniš malo bolje ljude i ovako u nekom odnosu međuljudskom. Što treba biti malo i psiholog kad si da, muzičar. Da, a kada odeš prvi put, pogotovo sa 20 godina, 19 koliko sam imala, 20, malo je onako haotično i da. Mnogi ljudi odu jednom samo i nikad da. Se više ne vrate, a neki shvate da je to prosto za njih i nastave duže vrijeme to da radi, mada ja mislim lično i čula sam od drugih ljudi koji se time bave da prosto nije dugoročno rješenje. Da. Taj način života da si 2 mjeseca tu, pa si 2 mjeseca tamo negde, da. Pa ne možeš ovdje ni da započneš ništa ozbiljno, nisi u toku, ljudi te nekako više ne računaju na tebe, zaborave te i onda stalno moraš da radiš na tome da održavaš neke odnose i sve. Onako poprilično je, kako da kažem, nije za svakoga i utiče i na zdravlje i na način prosto kako se nosiš sa stresom. Ali mislim da je jedna velika, velika škola i da traži mlade ljude. Ali mlade ljude koji su u isto vrijeme dovoljno odgovorni i onako poprilično teško. Da, to je taj neki balans koji treba pronaći kod nekog muzičara ili da. Za to. E sada, naravno, ima kolega koji su i duplo stariji od mene i sve, i što je onako poprilično, koji su sjajni muzičari, koji imaju porodice kod kuće, koji prosto i taj svoj posao rade kako treba i sve, ali verujem da njima dosta teže jer nedostaje im porodica, nedostaju im deca, treba platiti. To je dosta otežavajuća okolnost. Da. Da, dosta otežavajuće i prosto za taj način života ne odluči se baš svako na to tako lako. Verujem da kada se putuje, da se vidi mnogo lepih destinacija. Šta možeš da izdvojiš? Šta je ono što je na tebi ostavilo najveći utisak? Ja, pa meni su prvo u glavi Karibi. Aha. Ali nije ni svaka ta karibska ruta, tako da kažem, nisu isti gradovi u pitanju i iste luke. Ali prvi put kada sam išla, to je 2018. negde u zimu, mislim da smo u novembru prešli Atlantik, pošto smo prvo bili u Evropi i onda je počeo taj transkruz, tako zvani, kada se krene iz Evrope tamo i onda smo išli okolo, pa smo i svratili mama na Kanare i onda smo išli preko okeana, nedelju dana je bilo samo more. Što ljudima tako nekad zna da zvuči kao joj, samo more, nigde kopno i tako dalje. Meni je bilo poprilično onako, jako sam bila uzbuđena što idemo sada na Karibe i jedva sam čekala i poprilično brzo je prošlo, pošto mi nije bio ni prvi ugovor i navikla sam, već imam svoju neku rutinu razrađenu, čime se bavim ceo dan tamo kada sam na brodu i sve. I onda kada smo stigli, prvo sam uključila kameru, pošto imamo na televizorima u kabini, kao kamera koja stoji, kuda smo došli. I kada sam vidjela ono nestvarno plavu boju, to prosto nema ni jedan drugi pridev za to. To nije ni tirkizno plavo, nije ni to je karibski plavo. Da.
I verujem da ćemo pronaći neku fotografiju od tebe da prikažemo to. Da, može, može, naći ćemo nešto. Važi, važi. Pošto vidim da ja kutisam da možemo to nekako da... Ali verujem da to treba doživjeti. Da, ali pokvari se. Da, prosto ja koju god fotografiju da nađem i ništa mi ne dočarava dovoljno to. Da, da. To što vidiš očima svojim. Prosto iskustvo na neki način, da, doživlje. Da, i stvarno je bilo nevjerovatno sve. Sve luke u kojima smo bili, mislim da je bilo 11 ili 12, 11 različitih destinacija i ostrva i od ono nestvarnih plaža filmskih koje tako ostavljaju te prosto bez daha i onaj pesak i koji je kao brašno do onako nekih drugačijih ostrva koje su onako malo više u fazonu da ideš, da istražaš prirodu u neku džunglu, da se spuštaš niz vodopade, skakala sam tamo s jednog vodopada, što mi je ono kao bilo isto iskustvo, ali stvarno ta vegetacija, te životinje, taj svijet, ono, rastu naranđe, limun, kokos na drveću, ono, ideš... Što je nama iz ove krajeve jako nama čudno, dao, da. Prosto, da. Ne znam, to mi je bilo nekako nestvarno i jedan od najlepših doživljaja. Onda sam sljedeće godine ponovo otišla, na par netelja mi se zadesilo, eto, da sam bila tamo, nije bilo tako snažno i interesantno. Ali opet jako lepo. I sad ovaj posljednji ugovor je počeo na Karibima, ali na zapadnim. To je isto neka druga ruta, ali ono prvi put je ostalo nezaboravno i posebno. Da li ima nekih opasnosti? Sad ima raznih bolesti po raznim krajima svijeta. Da li vas upozoravaju na to? Pa prije nego što odemo u te neke tropske predele, postoji tačno kada se vidi gdje se ide, da li treba da se vakcinišemo, ne znam, protiv žute groznice, preventivno malarije ili čega već. Ali nisam čula za slučaj da je nekome nešto bilo i da se nešto desilo i kako da kažem, sve mere su u tom smislu smo osigurani preduzete i imamo redovne lekarske pre svakog ugovora i tačno se, eto, osim ove korone na koju niko nije mogao da bude spreman sad što se desilo na posljednjem ugovoru, gdje mi srećom nismo imali nikoga od zaraženih, ali što se tiče tako ti nekih bolesti i opasnosti, nisam čula da se nešto desilo, na sreću. Gde je tebe korona sačekala? Gde ste se nalazili? U kom delu mora? Mi smo se nalazili, na zapadnim Karibima. Bila sam, pa posljednji put gde su nas pustili na kopno je bio Meksiko. Mm-hmm. Konzumel. Znači sve vrijeme je prošlo na brodu? Pa, bila sam na tom redovnom ugovoru, ovo je sad posljednji sa kojega sam se vratila pre nedelju dana. Prvo je bilo 2 mjeseca redovno sa gostima, odradili smo bez ikakvih problema. Međutim, posljednje 2 nedelje tog ugovora, kada je trebalo da bude i završen, su počeli da se dešavaju određeni problemi. Nisu nas puštali u luke ili su nas, dođemo u luku pa neće nas puste napolje ili ne dobijemo dozvolu da se iskrcamo. I onda smo vidjeli da je vrag odneo šalu. I oni također. Pošto se sve više i u medijima i u svetu ta priča je rasla, da, i ta panika i sve, a mi nismo toliko bili svesni jer tamo smo inače kada odemo ono kao u nekom balonu zaštitnom. Ja i volim, kako da kažem, da se isključim iz svih političkih tokova i nekako si bezbrižniji tamo, ali onda smo i mi shvatili da baš je onako nezgodna situacija, a uskoro je trebalo i da idemo kući. I onda su oni poslali goste sve u posljednji moment dok nije došlo do lockdowna svugde po Evropi, bar već u većini Evrope. I onda su poslali kući goste, a u tom momentu je ostalo možda još 10 dana do kraja našeg regularnog ugovora. I onda smo, umjesto da letimo tamo iz Dominikanske republike za Beograd, krenuo je brod preko okeana pre vremena i tako smo plutali 3 nedelje i čekali da vidimo gdje će nas pustiti, u koju luku, pošto inače bi trebalo oko nedelju dana, ali je brod baš onako jako sporo išao, štedilo se gorivo, energija i čekalo se da se dobije neka potvrda gdje ćemo moći da pristanemo. Tako da neke 3 nedelje smo plutali, pa smo bili u Danskoj, na severu Danske u Skagenu nekih 1 mjesec, pa smo s čamcima za spasavanje prebacili na drugi brod. Pa smo tim drugim brodom otišli u Hamburg, pa smo se s drugog broda prebacili na 3. brod, pošto su sabirali
posadu koja je, koju nisu mogli da pošalju kući, sabrali su nas iz cijele flote na dva ili tri broda. I onda smo još tamo nekih mjesec dana u Hamburgu bili, tako da sve ukupno 4,5 mjeseca sam provela i cijela ta kriza nekako me je tamo zadesila, na čemu sam ja presrećna i jako zahvalna, jer mi je sigurno bilo bolje tamo nego da sam bila ovdje kod kuće i da nisam imala priliku da radim. Mi smo tamo još uvijek svirali, vežbali, družili se, svirali za posadu, pravili koncerte da prosto da održimo neki duh i sebi, a i drugima, jer ljudima je bilo strašno teško koji su tamo već 10 mjeseci, 12 mjeseci, pa ih zadesi još i to, pa moraju da ostanu duže. Ali mislim da smo se mi lepo snašli i puno drugih kolega muzičara se desilo onda na istom brodu i znam neke od ranije, s nekima sam ranije radila, sa nekima smo se dovikivali na tom drugom brodu, ono, pričali, vidiš nekoga tu je, a ne možeš da dođeš. Tako da je to isto bila jedna velika avantura, kako da kažem, dobro je prošlo. Stvarno je dobro prošlo, niko nije bio na kraju zaražen. Svi smo se vratili, kako kaže, živi, zdravi, zadovoljni, srećni. Tako da, došla sam ovdje i još uvijek mi je sve čudno. Ne znam kako ja se ponašam, da li da nosim masku, da li da ne nosim. Ja znam da samo zbog toga nečega nisam mogla da dođem kući više od 2 mjeseca. A ljudi ovdje više manje, sad kako gde, ali ne, kao da se ništa nije desilo. Pa kod nas je već skoro pa prošlo. Da, ali to glavno da. Ja nekada to tako nosim kad sam na zatvorenom masku i to, ali ne znam više šta je ispravno. Nekad se osjećam glupo kad niko drugi. Ja, ali to nije samo ti, većina ljudi kod nas već ne zna kako da se nosi sa tim. Da. Da li ovako ili ona. Ali eto, vidjet ćemo sad kako one, cijela ta fama oko korone je pomela dosta planova, pa ćemo vidjeti kako će uticati dalje na ceo biznis ovdje i za ljude koji, kako da kažem, što mene najviše interesuje, za ljude koji se bave ovima, čime se mi bavimo. Da. Htjela sam da te pitam, kakva se muzika žanrovski izvodi na brodu i šta je ono što vi svirate i u čemu najviše uživate? Čemu najviše uživamo? Dobro, pa žanrovski je poprilično pokriveno dosta toga, ali kako da kažem, neke stvari koji su all time hitovi. Možemo reći evergreen. Evergreen, da. I večeri su tematske, tako da jedno veče sviramo rock show, drugo veče je Latin party ili kako oni to zovu, beach party, pa ne znam, white party gde se svira dosta moderno, sve ono posle 2010. recimo. Pa onda imamo neki infinity party koji su, to su hitovi 90-ih i 2000-ih. Pa onda oldies, to su neke stare stvari, kako da kažem, rockabilly i one baš kako da kažem, možda 60-te, mogu tako da kažem, 70-te. I tako, mislim da sam navela sve, ali uvijek ima varijacija na temu. Da. I za svako večer smo, to što si spomenuo, tematski su večeri, obučeni smo u tom maniru i svi smo usklađeni, barem se trudimo. I da, imamo disco večer, to je jedno od najpopularnijih, pošto je gosti su pretežno iz Nemačke. Nemačka je kompanija za koju ja lično radim i onda oni jako vole da tancuju za ove disco hitove. Tako da, i to nekako, voljela sam ranije baš dosta rock, pa onda, ali nekako mi je mnogo sada lakše i opuštenije te neki disco i funk, da. Baš volim to. Naprimjer, ja lično u tome najviše uživam. Sad sve zavisi od benda, kakav je zvuk benda, pošto sam u različitim sastavima svirala u tim show bendovima i svaki je imao neki svoj zvuk i onda neko, negde sam više uživala u tim rock večerima, tvrđim zvukovima, da. A negde više u modernim, tako da to sve zavisi. Da li se svira onako po spisku klubski da. Ili treba da se prepozna kad koja stvar će da legne? Pa, uglavnom imamo spiskove i treba to sve da bude jako na visokom nivou, uigrano, profesionalno, ali naravno i na nama je da procenimo
publiku da, i šta kada možemo možda da izbacimo, da ubacimo nešto drugo. Znači ima i toga. Ima i toga, komunikacija je konstantna na bini. Tako da... Koliko ima vremena za probe? Da li imate probe? Mislim, toliko znači to nije repertoar jedan, to je više repertoara. Da, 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 ima kad tu dosta. Kad se žanrovski nabroju, znači kad je cijelo večer u jednom žanru, onda imamo zaista više od 200, jako velik, jako velik repertoar. Da, širok je. Koliko vremena imate za probe? Pa svaki dan možemo da se organizujemo u suštini. Mi smo srećni da, da samo uveče efektivno, kako da kažem, radimo ono, onaj deo koji se vidi i koji, ima ljudi, koji prezentujemo ljudima, a preko dana je priprema. I sve zavisi koliko je bend uvežban i koliko ubacujemo nove stvari, koliko nekih starih ponavljamo, ali u suštini bitno je da se radi stalno. I da, da smo uvek sveži i da smo uvek uigrani i uvežbani. Preko dana imamo svoju prostoriju gdje imamo probe, dogovaramo se, pravimo određene rasporede. Kada nam odgovara nekada, eto kad baš želimo da izađemo negde, pa onda prilagodimo da, da možemo i da izađemo pre podne, pa da popodne imamo probu ili obrnuto. I onda imamo posle svaki dan tonsku i uveče su koncerti. Tako da, to što kažeš, dosta su, obimni su ti repertoari i treba uvek biti, kako da kažem, da se ne ponavljaš stalno jedno te isto, koliko god da vidiš da neke stvari rade i funkcionišu, ali treba biti inovativan i raditi na, na, na zvuku i generalno na, na bendu. Da, koliko traje jedno večer, koliko traje ta jedna svirka, jedno večernja svirka? Pa sve zavisi u kojoj varijanti se odme. Na primjer, ja sam radila u oktetima koji su onako najkraće su svirke, ali su najenergičnije i to je onako s druge strane baš onako iscrpljujuće i onda nekih sat i po, sat 45 su koncert. Ono baš kad imamo i kad nas zovu na bis nekoliko puta pa se to malo oduži, ali na primjer kad su neke petorke to je isto oko 2-2,5 sata, mislim ne duže, isto sa pauzom. U oktetu nema pauze, a imaju i varijante duo trio, gde je isto tako oko 2-2,5 sata. Znači, nije ono izrbljivanje, kako da kažem, znači, da je sad nešto naporno, jako, stvarno je opušteno, pogotovo te akustične varijante. Ja sam sad ovaj poslednji ugovor išla u triju prvi put i taj drugi put, što je bilo nešto što nije tako običajno. Bilo sam uglavnom bila u tim show bendovima. Ali je toliko bilo opušteno i toliko mi je prijalo i tu repertoar je onako malo, ne dobijemo mi repertoar od njih, šta treba da znamo, nego mi prosto kreiramo svoj, naravno u dogovoru sve sa kompanijom i onako više kao neki jam session i to isto ima svojih, kako da kažem, dobrih strana i prijalo mi je, tako da tu je isto malo, to što kažemo, opuštenije što se tiče tog repertoara i isto postoje tematske večeri, ali imamo prosto veću slobodu. Da. Što bi interesovalo našeg prosječnog muzičara Tezgaroša, imali bakšiša na brodu? Pa, ne toliko. Mislim da nije... A da li je to dozvoljeno zapravo? Jeste, dozvoljeno je i dešavalo se u nekim situacijama, ali mislim da možda nije u kulturi. Ili nije u kulturi drugih toliko, kao kod nas. Ili kod nas, ili na primjer u američkim kompanijama sam čula da ima više. I nemaju oni osjećaj da sad kao treba da, kako da priđu. Da, mislim, da se penju. Da, to je ipak neka koncertna atmosfera, nije toliko klubska. Da, koncertna je atmosfera i zbog toga je drugačije. Ali ovdje, na primjer, kad su neke akustične varijante, desi se ljudi dođu, priđu, da i to sve lepo, kako da kažem, da odnesu onako u koverti, se dešavalo, pošto to je, kako da kažem, Nemci ipak imaju svoje manire i onda... Tako se to desi. To je jako lepo, to poštovanje prema muzičarima. Jeste. I to sam primetila kod njih, generalno, da baš imaju... Iako se nekad ono, desi da imaš osjećaj da ne možeš da dopreš do njih i kao moraš tražiš stalno tu neku povratnu reakciju, ali svi su jako, jako pažljivo slušaju i znaju da nagrade to i aplauzom i da igraju i da plešu i da skaču. I doživjela sam tako... jedan stage diving, ona, bukvalno sam skočila u publiku, ljudi su me nosili kad je bio jedan rock show, tako da to je isto jedan od nezaboravnih momenta, da su toliko onako bili u tome zajedno sa nama u tom koncertu, stvarno je bilo nevjerovatno. Tako da znaju jako lepo da i cene i poštuju sve to što se tamo radi. Da.
I evo, pošto se već bližimo kraju za kraj, rekli smo da nije za svakoga, kome bih ti preporučila? Pa, preporučila bih ljudima koji su kao prvo što je potrebno odgovorni i što da su profesionalni, da znaju svoj posao, a onda tek, kako ja kažem, avanturistima, nekome kome može da se otisne u tako neke vode, ali prvo i osnovno je potreban dobar odnos prema radu, dobar odnos prema ljudima, kolegijalnost, taj neki timski moment, a onda da dobro, ljudi koji dobro preispituju svoje neke, šta su im prioriteti, šta ne, i neko ko može sebi da priušti da ode, a da ovde ništa ne ispašta zbog toga. Da. Jer to što sam baš spomenula, teško je kad ljudi imaju ili partnera ovde, ili imaju porodicu, ili sve, naravno i to je moguće, ali sve je baš jako individualno. Ali generalno, to je to. Višnja, hvala ti mnogo što si bila moja gošća. Hvala tebi na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo ovako malo da podelimo utiske kako to izgleda, ono što bi se reklo iz prve ruke. Tako da verujem da će mnogim muzičarima biti interesantno da poslušaju, ko je možda razmišljao o tome, pa na neki način napravi neke svoje filtere, da li je to za njega ili ne. Bila je to Višnja Davidović, a vama hvala što ste bili uz nas. Zapratite kanal Glavom i stavom kao i Višnju na linkovima u opisu videa. Pozdrav!